ljudi, menjaju kanal kad progovore. Nemoj da mi praviš duplu ulogu ovde da vadim iz kamenja vatre. Kamenje iz vatre, molim te. Emisija na ledu. Kakve su ovo pesme za ime Boga Miloga? Mentor na delu. Koliko hiljada kandidata je nju odabralo misleći da će ona od njih napraviti ili fudbalske zvezde, ili da će ih obući, da će od njih da napravi devojke koje lete po bini, koje se prevraću, koje... I šta se desilo? Svako zašto... Molim te da mi kažeš, što si birao Viki? Ne, da te govori. Ja sam mentor, imam pravo da kažem ne može. Jesi primila lovu? Ne može. Koju lovu? Ima svoje zato. Da bi ti bio zvezda, potrebna je zvezda da ti pokaže kako se. Kad sam ja bila zvezda, oni su vukli šerpe po svom kraju. Šerpe? Šerpe? Mi smo jeste. A sad imamo samo ekele. I očiće. Zvezde Granda. Nove epizode. Subota u 21. Na Prvoj.